koju moramo zajedno da pevamo. Odnosno da je recitujemo, ne moramo da je pevamo. Zove se Ma šta mi reče. Ja ću da vam pričam po jedan stih, a kad budem dirigovao ovom knjigom, a posle ću vam objasniti zašto ja stalno držim knjigu u rukama, onda vi što glasnije vičite Ma šta mi reče. Važi? Da. U Novom Sadu je svanulo veče. Južna Morava uzvodno teče. Na svakom drvetu klikeri zveče. A u štipu meče uštipke peče. I kao treće, zemlja se danas ne okreće. Niti šta radi, niti spava, i zemlja danas zabušava. Bili ste sjajni, ali su vam nastavnici mnogo bolji.